kako je lepo. Sviđa mi se ovdje. A evo naše čokoladne fontane. Da li ste spremni da se borite za nju? Upozoravam vas, neće biti lako. Morate staviti ruke iza leđa. Bravo, dobar početak. Merim vreme. Srećno svima. Prvo moram uzeti kompresor za farbu. Nije tako lako kao što sam mislila, ali uspjela sam. Sad mogu da crtam. Baš si spora kao puš. Mi smo već počeli. Nema veze, sad ću vas stići. Mislim da mi dobro ide. Da vidimo kako je Mija. Osnova je spremna, ali mi se uopšte ne sviđa. Nešto nije u redu. Znam kako da napravim zaista lep crtež. Treba da iskoristim flomaster. Jeste li vidjeli kako sam profesionalno skinula poklopac? Odlična ideja, Mija. Takvim tempom ćeš me prestići. Šta je bilo? Što je Jennifer pala? Samo sam htjela da skinem poklopac sa svog flomastera. Eto, Mija je opet korak ispred mene. Kod nje ispada lepa fontana, šta da radim? Znam, pero će mi pomoći. O ne, sad ću da kinem. Pogledaj šta se desilo sa mojim crtežom. Sav je u boje. Jennifer, kako si mogla ovo da uradiš? Kate, čemu se smiješ? Eto ti. Mija, zašto si me poprskala bojom? Ovo je stvarno smešno. Ali ako poprskam i tvoj crtež, bit će još zabavnije. Jennifer, šta gledaš? Hoćeš i ti da dobiješ? Izgleda da je vreme isteklo. Baš ti se posrećilo. Pa da vidimo šta imamo ovdje. Mija je pokvarila moj crtež. Znala sam da vam se neće svidjeti. Mislim da ni moj rad neće biti najbolji. Sve zbog Jennifer. Devojke, razočarala ste me, ovo je loše. Sigurna sam da će vam se svidjeti moj rad. Da budemo iskrena, nemam veliki izbor. U redu, Jennifer, pobedila si. Uzmi fontanu. Sjajno! Kako je velika! Zavidite me, gubitnice. Odavno sam htjela da probam ovu čokoladu, a sad mi se san ostvario. Oh my god! Ne treba samo da sedimo i gledamo ovo. Moramo da je ukrademo čokoladu. Hajde pre nego što sve sama popije. To je bila genijalna ideja, Mija. Ukusno. Hej, gdje je nestala sva moja čokolada? Odlučili smo malo da uzmemo, ali to nije fair. Evo ga, još jedan lepotan. Kako je čupa, divno. Sedi, bebo. Morat ćemo malo da sad čekamo dok devojke rade svoje radove. Usput crtat ćete pravo na licu. Samo napred. Čupalac će biti moj, vidjet ćete. Stvoreni smo jedno za drugo. Mislim da će mi šminka mačke dobro stajati. Bela lopka je beskorisna, bolje da iskoristim plavu. Pogledajte kako je lepo, upravo ono što je potrebno. A sada oči. Zaista ti sve lepo stoji. Nadam se da će crtež i na meni dobro stajati. Svejedno nemate šanse da pobedite. Opustite se. Crtaću gledajući u ogledalo. Tako je mnogo lakše. Niko me ne može pobediti. Pa, većinu crteža sam uradila. Jennifer, kako si ti? Ne znam šta će ispasti, ali mi se sviđa proces. I meni. Šta? Jer koristiš ogledalo? To nije fair. Zašto si me gurnula, Mija? Vidi šta se dešava? Nered. Tačno. Moramo je naučiti pameti da više ne krši pravila. Kate, naterala si nas to da uradimo. Izvini. Nemojte. Stani, Mija, molim te. Moj crtež se obrisao. Ali zašto? Na kraju krajeva uložila sam mnogo truda. Ali zato nikada više nećeš prekršavati pravila. Izgleda da je Mija već sigurno u svojoj pobjedi. Ne sviđa mi se to. Mija, mogu li da ti skrenem pažnju? Čini mi se da tvoj crtež ne izgleda baš dobro. Ali ne brini, ja ću ti pomoći. Sad ćemo to popraviti.
Šta se dešava? Šta vi radite? Pa, kako izgledam sada? Bolje? Mnogo, tako je mnogo lepše. Vidim da su svi spremni. To je sjajno, jer je vreme upravo isteklo. Bebo, ne gledaj na ovu stranu, nema ništa dobro. A kod mene? Još gore. Stvarno? Ali Jennifer je sve ispravila. Prevarila si me. Ne razumem šta se kod vas dešava. Izgleda da nemam neki izbor. Jennifer je pobedila, pa idi kod nje. Uspela sam. Čupavac je moj. Dođi da te zagrlim. Joj, zašto mi se ovoliko kija? Izgleda da je Jennifer alergična na krvno. To je dobro. Možemo uzeti mače. Jao, loše mi je. Da, idi odmori. Oho, kako mnogo soseva. Već znate čime morate da crtate. Vreme je da vam pokažem šta tačno. Uj, ogromna sirova riba. Mislim da niko ne želi da je dobije. Morat ćete da se potrudite da ne budete najgora. Sosovi su u vašem raspolaganju. Srećno vam! Spremna sam da se borim do posljednjeg. Nisi jedina, Mia. Šta se dešava? Jennifer, pogledaj ovamo. Bacaš smeće pravo meni u lice. Joj, izvini, nisam mislila da će tako da ispadne. To je nečuveno. Nadam se da mi niko od vas više neće smetati. Vreme je da se zabavim svojim crtežom. Da vidimo šta je ovdje. Kečap. Sjajani. Lepo leže na papir. Ipak ću ga iskoristiti. A meni se više sviđa žuta boja. Zaustavit ću se na njoj. Pogledajte kako je lepa. To je to. Inače, crtati sa njom je zadovoljstvo. Šteta što je sos tako brzo završio. Morat ću da izaberem drugi. Sens može. Malo drugačija nijansa, ali mi se sviđa. A u sredinu ću staviti kečap. Odlična kombinacija boje. Niko mi ne može reći da je ovo loše. Oho, kod mi je već završen crtež. Da, nije mi ostalo mnogo. Skoro kraj. Izgleda da zaustajem. Moram hitno nešto da smislim. Znam, crtat ću sa svim sosovima odjednom. Uštedeću vreme. Ali kako ukusno mirišu. Ne mogu da odolim, moram bar malo da probam. Sjajno, ne mogu da prestanem. Hoću još sosova. Probudio mi se apetit. Šta radiš, Jennifer? Kontroliši se, inače nećeš imati čime da crtaš. To je to, završila sam. O ne, ostaci sosa su pali tačno na moj crtež. Prokletstvo. Ne želim da vas uznemiravam, ali vreme ističe. Potpuno sam zaboravila, to je to, stop. Ukusno. O ne, nisam ništa nacrtala. Kako sam mogla? Gotova sam. Mija ima sjajan crtež. Pa, definitivno sam izgubila. Mada, još nije kraj. Izvinite, ali sosovi su se prosuli po mom crtežu. Dok niko ne vidi, moram brzo da zamenim crteže. Da vidimo šta drugi imaju. Evo i moje ribe. Zar nije lepa? Jeste, slažem se. Kako vam se sviđa moj crtež? To je čist list. Nemoguće. Namestili su mi. Jennifer je zamenila naše crteže. To se ne može dokazati. Dakle, morat ćeš da jedeš ribu, Mia. Prijetno. Loše mi od mirisa. Užasno smrdi. Ništa ne može da se uradi. Moraš je pojesti. Imam sjajan plan. Šta ako spremim ribu? Mislim da će tada biti mnogo ukusnija. Ispostavilo se da nije tako lako koristiti vatru. Tako je. Žao mi je, Jennifer, slučajno sam. Ali da budem iskrena, dobila si ono što si zaslužila. U redu, hajde da ispržemo moju ribu. Kakva ukusna korica. Rado ću probati ovo jelo. Oho, i ja bih ga probala. Kasno je. Uradili ste sve da ja dobijem ribu. Kako je nežna. Super. Ćao, evo moje karte. A šta vam je u rukama? Marshmallow?
Ne, zatim ne možete ući. Ovo ostavi ovdje i prođi. O, kako je bezobrazan. Baš me briga šta kažeš. Hej, stanite! Reci mu, friend. To je glavna glumica filma. O, da, izvinite. Naravno, možete proći, čak i sa slatkišima. Da, nikakav problem. Ulazite, prijatno gledanje. Jao. Oho, stvarno? I ja hoću tako. Ali kako da to izvedem? Tačno! Presvući ću se u drugu glumicu, u Enid. Ko ste vi? Stanite! Sa slatkišima ne možete ući. A ja sam jedna od glavnih glumica. Pustite me, zar me ne prepoznajete? Tačno, prođite. Čekajte, ko je onda ono? Nema mnogo vremena, pustite me već. Šta se ovdje dešava? A zašto si obučena kao ja? Ups, to je prava glumica, Enid. I ja sam prava glumica? Ne, ja sam prava. Ja sam. I ko od vas prava glumica? Ovo je čak zanimljivije od filma. Johne, dođi ovamo. Nešto sam smislila. Jel ti jasno? Super, deluj. Dobro, gospođice Enid. Julie, izvinjavam se, ja izvršavam naređenje šefa. Eto, ona je lažna Enid. Ozbiljno, neverovatno. Ovakav rasplet nisam očekivao. Hej! Molim vas, uđite. Prijatno gledanje. Okej. Demo karta. O, našao sam. Kakva lepotica ide. Jao. Ćao, mogu li da prođem? Hvala. Evo moje karte. Stanite, ne možete ući sa slatkišima. Zabranjeni su. Stanite. A možda ćete se predomisliti, jeli? Izvinite, to ne deluje na mene. Spremna sam da vam platim. Je li to mi to? Samo ako niko ne vidi. Okej. Pristajem da ti dam. Jedan marshmallow, izvoli. Jedan? Ne treba mi jedan. Idem onda bez njih. Kretenu. Ne moraš. Tako čak i bolje. Moram nešto da smislim da vratim marshmallow ovoj slatkoj devojci. Točno. Koristit ću odelo ribara. Da, tako. I ne smem zaboraviti štap za pecanje. To je to, idem. Stani, gdje ti je karta? Sad ću, gdje je? Evo, izvolite. Okej, možeš da prođeš. Super, prošao sam. Evo one slatke, lepe devojke pored mene. Ćao. Hello. Ćao, pa mogu li da te poljubim? Hej, šta to radite? Ne približavajte mi se. Zamalo da zaboravim na svoj plan. Moram ukrasti marshmallow iz kutije. Onda će mi lepa devojka sigurno dati svoj broj telefona. Uspelo je. To je moje pakovanje marshmallowa. Hvala puno. To je mnogo slatko. A možete li da mi donesete nešto da popijem? Naravno, trenutak. Što je ovo? Zvaću te kasnije. Štap za pecanje. Sad ću uhvatiti ovog ribara. Izgleda da sam zgrabio 10 litara kole. Sad čekaj, sad će sve biti u redu. Oh my god. Šta je bilo? Ne, to nije kola. Izvinjavam se. Ljudi, imamo prekršilce ovdje. Čekam vas. Šta se dešava? Ne, dirajte me! Tako je mnogo bolje. Sve u redu, ali prvo moram da vas proverim da nemate slatkiše kod sebe. Vaš duks je previše širok. Mogli ste da unesete slatkiš u njemu. Da, našao sam. Znao sam. Vadi to. Moje omiljene bombone, ne. To je bilo baš grubo. Imam ideju. Otvorit ću pakovanje i sipati sve na sto. Da, tako je. A zatim uzimam drvene štapiće i nabadam marshmallow na njih.
Odlično! A gledajte kakvu kost sam napravila. Uopšte se ne razlikuje od prave. Moram da je sakrijem ispod duksa. Eto, idem da proverim svoj trik. Ej, čuvaru, čao! Hoćeš me pustiti? Karta odlično. Moram da vas proverim. Da li nemate možda slatkiše? Samo da ne primeti, samo da ne primeti. Oho! Je li to imate 2 kosti? Da, takva sam od rođenja. Dakle, mogu li da prođem? Odlično, hvala. Uspela sam! Sada mogu da gledam film sa slatkišima. O, kako sam pametna! To je preukusno! Oduševljena sam! Oho! Kate, pogledaj ovo! Šta? Da li jede kost? Baš je čudna. Vaša karta, odlično. A sada provera na slatkiše. Sve čisto, možete proći. Prijatno gledanje. Sljedeći. O, mala. U bioskop se ne sme sa Skittlesom. Ne, to su moje bombone! Izvini, žao mi je, takva su pravila. O, ne, stani! Nemoj da plačeš, uzmi svoj Skittles i prođi. Ja hoću svu kutiju! To je već previše. Onda počinjem da plačem. Moje uši, prestani! Uzmi sve! Jesi li zadovoljna, mali đavole? Hajde, prođi. Zdravo. Ispao mi je Cheetos. Moram da ga sakrijem dok čuvar ne primeti. O, tačno! Čuvaru, evo moje karte. I još jedno dete. Šta imaš, čips? Sa njim ne možeš da prođeš. Onda ću početi da plačem. Ne, prestani! Jao. Stavit ću slušalice, tako je bolje. Obezbeđenje, brzo vamo. Odlično, izvedite ovo dete napolje. Ne, pustite me. O da, sada stavljam zabranu i na decu. Ovo, ova mala devojčica ima celu kutiju sa slatkišima. Hoćeš li da mi daš nešto? Naravno, imam još mnogo. Može i meni. O, baš ti hvala, devojčice. O, kako ukusno. I smešno. Da, to je prelepo. Obožavam slatko. I ja. Možete da prođete. Kako teška korpa. Zdravo, došla sam da gledam film. Što? Imate celu korpu sa slatkišima? Da li vidite ovu zabranu? Morat ću sve da oduzmem. Što? Ne, kako to? Ali to je sve moje. Ne uzimajte barem ovo. Ajoj, ne mogu da verujem. Vidim da mnogo voliš slatko. Uzet ću sve, apsolutno sve. O, moje omiljene bombone i čokoladice, ne. Je li sad mogu da uđem? Hvala, ali bez slatkiša nije to. Zdravo, došla sam u bioskop. Evo moje karte. Imate pravu ljudsku ruku, direktno na ramenu. Kakav užas. Hajde, brzo prođite. Hvala. Ajoj. Dok nikoga nema, mogu da se zasladim. O, gledalac ide. Požurite. Hajde, dajte kartu i ulazite brže. A mene čekaju slatkiši. Konačno. Poješću prvo Skittles. Obožavam. Ovo je bilo prosto. Sada mogu da pojedem malo bombona. Ruka mi je napravljena od slatkiša. O, kako godno. Moram da idem odavde. Šta? Ona jede ruku? Moram da bežim. Stvar, to je bio odličan plan. Svaka čast. Stvar želi da vas podsjeti da zapratite naš kanal. Kod nas je uvek zabavno. Deco, ispred vas ste ukusni i lepi milkshake-ovi. Sigurno želite da ih probate, ali još je rano. Prvo izaberite kartice da biste saznali kolika će vam biti brzina. Hajde da vidimo. 1. maj. Ti si danas najsporiji. A Nikol ima srednju brzinu. A mi je najbrža. Dakle, sada možete probati. Koktel je super. Oduševljena sam, ali piću ga
Možda ovako? Tako će biti brže? O, da! Oho, Mija, svaka ti čast. Ali ja neću žuriti tako. Mogu da popijem koktel srednjom brzinom? O, kako je lijep, sviđa mi se. O, na dnu još nešto ostalo? Wow, ovo je najbolji koktel u mom životu, cool. I ja ću uskoro probati svoj koktel. Još malo, skoro sam stigao do slamčice. Devojke, ovo je ukusno. Bravo, i 100 godina nije prošlo. Da, ja sam meteor, devojke. Bravo, bravo. Ne, nemoj reći da želiš još. Idemo mi. Ne možemo da te čekamo. Oho, ovog puta junaci imaju cele kante sa KFC piletinom. Super! Ali hajde prvo da vidimo vaše brzine. Pokažite. O, Nikol je sada najsporija. Mija, šta je kod tebe? Srednja brzina, super. A Mike je najbrži, cool. Hajde da počnemo. Da, želim što pre da probam. Obožavam ove batake. Mike, a možeš li da paziš malo? Šta si uradila? Moja piletina. Ej, to je moje. Uzmi ako hoćeš. Ne, više ne želim. Mija, zbog tebe beskućnik pojeo moju piletinu. Ni ti više ništa nemaš. Ali Nikol još ima celu kantu. Da, upravo si. Hajde da uzmemo njenu kantu sa piletinom jer će ona jesti veoma sporo. Računaj da ćemo mi da joj pomognemo. Da, super ideja, Mike. Preukusno. Obožavam ovu piletinu. I ja. Oho, prošli put je bila kanta piletine, a ovog puta kanta maltizarsa. Hajde da uzmemo kartice. Hajde, pokažite. Mike je najsporiji. Nikol ima srednju brzinu. A Mija? Ona je danas brža od svetlosti. Da, a moje omiljene bombone. Želim da pojedem sve što pre. Mala mi je čak ideja kako da to uradim brže od svih. Uvući ću sve kuglice maltizarsa kroz slamku. Eto, sve sam pojela. A vi? Treba razmisliti. Tačno. I meni došla jedna ideja. Sad ću izvaditi tobogan. Aha. A sada sipam sve bombone i posmatram kako se čokoladne kuglice zabavno spuštaju. A sad ih hvatam ustima. Da, cool. Njam, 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 kako ukusno. Hoću još. Šta? Nema više? Sreća nije trajala baš dugo. Nemam više. Da li je nekome ostalo još? Da, ja imam celu kantu maltizarsa. Još nijedan nisam pojeo. Ali ne žurim jer sam najsporiji. To me nervira. Hajde da mu pomognemo. Hvala ti, Nikol. To je bilo ukusno. Jedna je ostala. Nju ću pojesti. Fuj, ovog puta imate male hobotice. Njih nije prijatno jesti, ni brzo, ni sporo. Hajde da vidimo kartice. Izvlačite. Mija, pokaži šta imaš. Ti ćeš jesti sporo. A Mike? Srednja brzina. A šta je kod Nikol? Najveća brzina. Ne brini, poješćeš brže od svih i zaboravit ćeš na to. Možete početi, hajde. Mrzim hobotnice, one su tako užasne. U ustima ću imati riblji ukus još tako dugo. Jadna ja, fuj. Mike, prestani da mi se smeješ. Eto ti. Promašaj. Fuj. Odvratno. Ove hobotnice su gumene. Žvaćem, a one se ne žvaće. Nikol, dosta. Jedne mi je bilo dovoljno. Bravo, Mike, uspeo si. Jedva sam progutao to. Šta je kod Mije? Ja nigde ne žurim.
Zapravo, trebalo bi da požuriš. Hajde! Dobro, Nikol, hajde da se igramo. Eto ti! Ups, izvini. Skoro sam sve pojela. Da li ste zaspali? To je čak i bolje. Sad se mogu rešiti ovih hobotnica i reći da sam sve pojela. Ćao, ćao, hobotnice. A sada stavljam tanjir na sto. Gotovo. Opa, to je Pringles sa Nutellom, cool! Hoćete da probate? Onda izvlačite kartice da biste saznali svoju brzinu. Da vidimo. Nikol je spora, tužno. A mi je srednja, to nije loše. Znači da je Mike najbrži, super! Hajde da probamo što pre. Čips i Nutella, to je sjajna kombinacija, veoma mi se sviđa. Želim što pre da pojedem cijelo pakovanje. Sad ću ja da probam. Moj, kako si tako brzo sve pojelo? Svaka čast. Nema šanse, druže, nećeš jesti moj čips. Ja ću sama sve pojesti. Šta? Ruka mi se zaglavila. Ne mogu da izvučem. Ups, izvini, Mike. To je bilo smešno. Kako da ne? To je baš bolelo, Mija. Pa rekla sam izvini, Mike. Konačno sam izvukla ruku. Ali mi se sav čips prosuo. Prestanite da se smete. Smešno. A sad ću ja probati. Ne, ispustila sam čips. Morat ću ponovo da je vadim. Wow, to su Kit Kat nudle. Neverovatno. Ostalo je samo da saznamo kolika će biti brzina kod svakog od vas. Mike je spor. Nikol je srednja. A Mija najbrža. Ti si brža od munje. Počnite. Ja ću jesti štapićima. Ali to nije dovoljno brzo. Došla mi ideja. Hoćete da vam pokažem svoj novi izum? To je bušilica sa viljuškom. Majka, vidiš, tema Mija. Šta? Gde da gledam? Wow. Cool. Konačno si videla. A sad ću probati. Tako cool. Sada mogu probati. Da, nikad pre nisam probala čokoladne rezance. Ljudi, to je predobro. Probajte brže. Super. Šta je super? Ma nebitno, Mike, ja sam već sve pojela. Hajde sada vi. Super, sad ja. Probat ću moju porciju. Da, čokoladne nudle su veoma ukusne. A Mija je bila u pravu. Ja sam uzeo u ruke štapiće. Jao, Mike je tako spor. Hajde, jedi brže dok ja nisam sve pojela umjesto tebe. Hvala, Mija. Super, zauzela sam Majka, a to znači da mogu neprimetno da pojedem njegovu porciju. Cool. Kako ukusno. Hoću još da probam, ali gdje je moja hrana? Nikol, jesi li ti sve pojela? Ne, ja imam svoju porciju. Ako nije Nikol, onda je Mija. Ne, to nisam ja. Ja se nisam najeo. Mike, tako si smešan.